Zdravo svima, dobrodošli u moju kuhinju i na moj kanal. Sve vas ljubim i pozdravljam i htjela bih da vam se zahvalim što me pratite u tako velikom broju, što podržavate moj rad i moj kanal i što vam se dopada sve to što ja kuvam i spremam za vas i naravno za sebe i za svoju porodicu. Volela bih da mi napišete neke predloge, neke recepte koji bi vi želeli da ja spremim i ja sam tu da vam rado izađem u susret. Evo i danas želim sa vama da podelim jedan divan jednostavan recept. To su slani mafini koji se veoma brzo spremaju, ne oduzimaju, kao što sam rekla, ni puno vremena, ani puno materijala. Verujem da sve što je potrebno za njih uglavnom imate kod kuće i u svako doba dana možete da ih napravite, pa tako da vaša porodica i vi uživate u jednom lepom obroku koji može da posluži kao večera ili kao doručak. Pa da više ne dužimo, idemo da se bacimo na posao i da spremimo ove fantastične slane mafine. U jednu dublju posudu razbili smo dva jaja. Sada ćemo ih ulupati. Odmah, znači, uključite rernu na 200 stepeni čim počnete da pravite slane mafine. Dodaćemo jednu punu čašu jogurta. To je 180 ml. Pola čaše ulja ili 90 ml. Jednu kafenu kašičicu soli. Sve ćemo sada lepo izmešati. Sjediniti prvo ove mokre sastojke. A potom dodati 10 kašika brašna. I jednu celu kesicu praška za pecivo. Lagano ćemo izmešati. Potom ću dodati od sastojaka sitno seckan kačkavalj, ovdje imam oko 50 grama, sitno seckanu crvenu kiselu papriku, također imam 50 grama, suvu pečenicu, također 50 grama, i sitno naseckane kisele krastavce, isto 50 grama. Vi možete proizvoljno dodati šta želite, možete i samo sir, možete šunku, bilo šta. Evo, ja sam ovo dodala da bi ovi slani mafini ovako bili što bogatiji i što ukusniji. Sada ću sve ovo izmešati i naši mafini su gotovi. Vidite da priprema ovih mafina bukvalno traje 5 minuta. Evo, dragi moji, ja sam ovako pripremila ove papirne korpice, poređala sam ih u ovaj pleh. Vi možete naravno koristiti i one kalupe za mafine. Evo, ja sam se sad ovako odlučila i sada ću polako napuniti ove korpice sa smesom koju sam pripremila za slane mafine. Evo, idemo tako redom dok sve ne popunimo. Evo, lepo smo ih napravili. Posućemo ih sa susanom. Rerna mi se već zagrijala i ovi mafini peći će se svega 20 minuta. Sve vezano za ove mafine je stvarno jako brzinski.
Evo, dragi moji, moji slani mafini su gotovi. Oni jesu ovako malo čudnog izgleda, ali to ne znači da nisu ukusni i lepi kao što vidite. Obavezno ih napravite. Videli ste da je veoma jednostavno i brzo. Meni cijela kuća miriše na njih i moji ukućani baš nestrpljenjem čekaju da ih jedu. Eto, nadam se da vam se ovaj brzinski recept dopao, da ćete da ga isprobate, da ćete da mi ostavite jedan like i komentar, ako ste ih naravno pravili, ako su vam se dopali, i da ćete i dalje da nastavite da pratite moj kanal i mene. Hvala vam što ste gledali ovaj video, mi se uskoro vidimo i čujemo, do tada sve vas ljubi i pozdravlja vaša Jeca Svaštarica. Ćao!